Pred nama su ozbiljni izazovi. Baš zbog tih izazova moramo da radimo više, jače i bolje nego što smo radili do sada. Moramo da pokažemo da je Srpska napredna stranka jaka i jedinstvena, da je odlučna i da ćemo i u narednom periodu da radimo za dobrobit Srbije i svih njenih građana. Jer na svakom koraku, u svakoj lokalnoj samoupravi, Vlada Republike Srbije čini sve napore da Srbija bude lepša i bolja, da se ravnomerno razvija i da njeni građani bolje žive. Poruka je koju je sa jučerašnje tribine poslao Milenko Jovanov, potpredsednik Srpske napredne stranke. Naša je obaveza da građanima predočimo šta se dešava u Srbiji i pred kakvim smo izazovima. Jedno od najvažnijih pitanja je pitanje Kosova i Metohije, koje u ovom trenutku ima tri politike, rekao je Jovanov. Jedna je ona koju vodi Aleksandar Vučić, odgovorna državnička politika koja traži kompromis, koja traži da Srbija ne bude ponižena i da se nađe rešenje koje će nam s jedne strane omogućiti dalji razvoj i napredak, a sa druge strane onemogućiti bilo kakvo buduće prolivanje krvi i nove sukobe. Druga politika je politika ovih koji nemaju nikakvu ideju i koji kažu šta god bude Vučić rekao, mi ćemo biti protiv toga. Ako Vučić kaže ovako, mi smo protiv toga, ako kaže onako, mi smo protiv toga, nema veze šta kaže, šta god bude rekao, na tom pitanju ćemo da ga rušimo, tako ćemo kažemo da to što on rekao ne valja. A šta bismo mi hteli, nemamo pojma i nije nas briga. To je ta druga politika. I treća politika je politika koju posebno moramo da demaskiramo. I to nam je svima zajednički zadatak. To je politika lažnih patriota, koji kažu da je najbolje rešenje zamrznuti konflikt. Šta ljudi znači zamrznuti konflikt? Ne postoji zamrznuti konflikt ako vi imate dve strane u konfliktu. Ako su Srbi i Albanci u konfliktu, i ako Srbija kaže mi zamrzavamo konflikt, to ne znači da će Albanci konflikt da zamrznu. Da li će to baš biti okidač? Da oni kažu, ok, vi se zamrzavajte, a mi ćemo sad lepo da vam proteramo sve Srbe sa Kosova i Metohije. I šta će onda vajne patriote da rade u toj situaciji? Hoćemo da gledamo kako nam proteruju narod? Ili ćemo da reagujemo pa da opet uđemo u sukob sa NATO paktom? Koja od te dve opcije je bolja za Srbiju? I na kraju krajeva da nam neko kaže, evo ovako, mi svi da se pokupimo i kaže, izvolite, uspostavite efektivnu vlast države Srbije koja je prestala da postoji na Kosovu i Metohiji nakon bombardovanja 99. godine. Jel neko stvarno misli da će taj Albanac koji se nalazi u nekoj opštini da kaže, izvinite, ja sam uzurpirao nešto što nije moje, izvolite gospod, obavite vlast. Pa naravno da neće. Efektivna vlast je uspostavlja isključivo silu. I ako neko misli da oni ponovo ne bi uzeli oružje i ponovo otišli u šumu, a to znači ponovo da naša deca idu dole da ginu i ratuju, taj onda ima problem sa logikom zdravo. E zato je zamrznuti konflikt zapravo uvod u neke nove sukobe i neki novi rat. Mi smo tim koji sprovodi izbore i vodi ovu opštinu već 7 godina. Mi smo ti koji našim sugrađanima treba da prikažemo pravu sliku onoga što se dešava u Srbiji. Ovaj sastanak je sazvan sa ciljem da prenesemo poruku Vrničanima, rekao je predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Vrnjačka Banja Boban Đurović. Država i predsednik Aleksandar Vučić prepoznali su potencijale Banje i od 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka pobedila na izborima u Vrnjačkoj Banji, nesebično pomažu i ulažu u razvoj ovog mesta, rekao je Đurović. Zato ovim putem, potpredsedniče i poslaniče, javno dajemo podršku predsedniku Aleksandru Vučiću u svim namerama i željama da učini ono što je najbolje za Srbiju i srpski narod i po pitanju rešavanja Kosova, po pitanju odlične spoljne politike koja se trenutno sprovodi, po pitanju brige o Srbima, o svakom radnom mestu, o porodicama, o natalitetu. Punu podršku ovog opštinskog odbora i mi ćemo, dokle god bude bilo izbora, dokle god bude bilo Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, davati maksimum, jer to je naša dužnost i obaveza.
Jučerašnjem sastanku, pored velikog broja članova i simpatizera Srpske napredne stranke, prisustvovali su narodni poslanik Krsto Janjušević i načelnik Raškog upravnog okruga Nebojša Simović.